Večeras su intrigantno, gledate. Tuga ne prestaje. Ništa nije isto nakon 1. novembra kako u našoj zemlji, tako i na showbiz sceni. Većina otkazala nastupe, a šta kažu oni koji su nastupali? Datumi koji se ne zaboravljaju. Rođendan Marina Tucaković i Bore Đorđevića obeležio prvu nedelju novembra. Slavlje kod Jane Todorović, Jelene Tomašević, ali i Mire Banjac. Skandal na koncertu Jelene Rozge. Skandal i u Crnoj Gori. Boban Ravić odustao od Montevizije. Objavljena njegova pesma. Nakon dve godine na vrata porodice Rađen pokucao razvod. Ove, ali i ostale aktuelne teme komentarišemo sa našim kolegama Musabom i Srđanom. Fudbaleri Barcelone stigli su u Beograd. A u Zagreb stigli su svi poštovaoci Massima Savića, jer večeras mali krug velikih ljudi peva upravo za njega. Ove, ali i ostale teme večeras komentarišemo sa našim gostima. Vreme je za Intrigantno. Dobrodošli. Poštovani auditorijume, dobroveče i dobrodošli. 20 časova i 2 minuta, danas je 5. novembar i nekako i dalje smo pod utiskom stvari koje su se dogodile u petak u Novom Sadu i večerašnju emisiju počinjemo upravo i tom temom, ali bavit ćemo se naravno iz ugla javnih ličnosti i kako su javne ličnosti odreagovale na sve to što se dogodilo kada govorimo o velikoj tragediji koja se dogodila u Novom Sadu, ali i o tome šta se sve nakon toga desilo, koga smo osudili, ko je postupio ispravno, ali Tijana, rekao bih da smo se svi opet u svemu tome, u toj celoj tuzi, mi nekako podelili. Podelili se, jesmo, dobroveče i sa moje strane, a kada govorimo o ovoj temi, poslednja vest koja ima veze sa showbizom, a upravo se odnosi na tragediju koja se dogodila u Novom Sadu, jeste da je Milica Pavlović zbog tragedije u Novom Sadu otkazala koncert u Hrvatskoj, javno se obratila dirljivom porukom i istakla da 9. novembra neće održati koncert u Rijeci koji je toliko dugo najavljivala i da je isti odložen za 15. mart naredne godine. Ovo je poslednja vest kada govorimo upravo o ovoj temi, a sada ćemo se vratiti i tom 1. novembru kada se od trenutka tragedije smenjivalo iz minuta u minut obaveštenje ko od javnih ličnosti otkazuje svoje nastupe, a ko će se ipak na istima pojaviti. Tako je, nakon tragedije u Novom Sadu, vlada Republike Srbije donela je odluku da dan žalosti bude u subotu upravo u Srbiji, 3 dana dana žalosti bili su upravo u Vojvodini i naravno javne ličnosti, odnosno pevači, unapred imali su zakazane nastupe kako u dijaspori, tako i u našoj zemlji, ali i u regionu. I sada krenuo je niz, prva je pokrenula otkazivanje nastupa. Prva je krenula, ukoliko se ne varam, Barbara Bobak, koja je upravo Novosađanka i koja je u Jelahu nastupala u Bosni i Hercegovini. Ona je stigla na sam svoj nastup, ali evo da poslušamo kako je to i Barbara saopštila svojim... Dragi moji, ako neko ne zna, u mom gradu se danas desila jako velika tragedija, poginuo je jako veliki broj ljudi i cela Evropa, svi su se ujedinili da i dogovorili da prosto nije vreme za pesmu i nije vreme za slavlje. Meni je jako žao, vi ste meni mnogo draga publika. Ja sam došla ovde sada da vas pozdravim, da vam se duboko izvinem, zaista nije do mene. Svi ti koji ste platili karte, koji ste uzeli karte, moći ćete da uzmete karte za novi datum. Novi datum je 30. decembar, na izlazu ćete dobiti karte. Ko želi da dođe, stvarno vam se još jedno duboko izvinjavam, ali ja stvarno iz poštovanja prema žrtvama večeras ne mogu da pevam. Izvinite, molim vas. Čuli
ste kako se Barbara Bobak obratila prisutnima u punom klubu. Istakla je da će biti vremena za pesmu, ali da tog trenutka kao Novosađanka zaista nije osetila potrebu da nastupa, da se druži sa publikom, ali je dala do znanja da je novi album već spreman i Ognjene na ovaj način vrlo prisno razgovarala sa publikom i ovo je jedini način da zaista na taj način razgovara i da se oni saosete sa njom, jer prosto nisu ljudi koji su bliski Srbiji. Koji ne žive u Srbiji, tako je. Ne znaju koja je patnja u tome i ovo je najbolji način, sigurni smo bio da se obratimo. Nekako svi imamo i dalje reakcije kada pomenemo taj događaj, ali naravno među poznatima koji su na prvi mah odreagovali jeste i Milica Pavlović, koja se u trenutku tragedije nalazila u Luksemburgu. Takođe imala je zakazan nastup, stigla je u Luksemburg, ali se obratila i pratiocima putem društvenih mreža i donela je odluku da ne nastupa upravo zbog svega što se dogodilo u Novom Sadu i ona je to kratko prokomentarisala da nema komentar, da je strašno šta se sve dogodilo i da je potrešena tragedijom koja je zadesila našu zemlju, da skroluje vesti, čita sve vreme i da se duboko saoseća sa srpskim narodom. Novinari su sačekali u subotu ujutru, a neke već i u petak popodne na Beogradskom aerodromu Tijana i tu smo već tada mogli da vidimo kako se javnost podelila. Apsolutno, da. Zašto kažem podelila? Jedna trep zvezda, Vojaž, odlučio je da održi svoj nastup i u subotu ujutru smo se svi probudili i videli smo gomilu komentara na račun mladog trepera, ali na račun pevačice Seke Aleksić, koja je takođe u Bosni i Hercegovini u petak uveče pevala. Vojaž je pevao u subotu, samo da pronađem podatak gde, u Švedskoj negde, ukoliko se ne varam. Imao je u Oslu jedan nastup, drugi u Luksemburgu. To su nastupi koji su u ugovoru već potpisani, to je naš posao, isto kao što je većina Srbije danas bila na poslu i uče, tako da sam ja bio na svom poslu. Osećam duboku žal i saosećanje, ali sam morao svoje obaveze poslovne da ispunim. Da, Vojaž je negde rekao da bi pretrpeo značajne penale, verovatno finansijske, i da to nije jednostavno otkazati nastupe. I tu se sad pokrenulo, otvorilo novo pitanje, ko su vlasnici tih diskoteka po Evropi, po kom principu to može tako da se određuje, da se novčano kažnjeva neko ukoliko smatra da njegov narod prolazi kroz tešku jednu tragediju i da možda emotivno nije spreman da održi nastup. Među pevačima koji su otkazali svoj nastup je takođe i Dragana Mirković, ali i Jelena Krleuša koja je trebala u sredu da peva u nacionalnoj klasi i ona je rekla da je iako formalno završen dan žalosti, smatra da nije primereno da u sredu baš peva u nacionalnoj klasi, ne osjeća se prijatno i naravno ne bi volila da se te slike njenog nastupa prenose u medijima dok Srbija zaista žali, a rekao bih i da večeras svi žalimo. Svakako, ono što ćemo dodati jeste da smo mi želili da kontaktiramo određene menadžere kako bi dobili informaciju na koji način može da se otkaže nastup, a koji niko ne. Niko nije teo da govori. Niko nije želao na ovu temu da govori. Većina se ogradila da o tome ne želi da priča. Dara Bubamara, Novosađanka, pojavila se sinoć upravo na mestu tragedije. Ostavila je sveću, pozdravila se sa svojim sugrađanima, ali i na taj način odala počast svima i rekla da je se saosećala sa porodicama nastradalih. I mi ovim tekstovima zapravo i govorimo o tome koliko jeste teško i svima koji su izgubili članove svoje porodice, ovim putem zaista jedno saučešće izjavljujemo kao kompletna redakcija emisije. Tako je. I sada ćemo samo pre nego što vedemo gosti, malo ćemo detaljnije da govorimo o ovoj celoj situaciji, jer u domaćim medijima, osim osuda pojedinih izvođača, nismo mogli da čujemo nikakav argument koji bi nas možda i uverio, pomalo možda i smirio i objasnio ko je ovde u pravu i da li ovde uopšte treba da tražimo i da targetiramo nekog kao krivca ili nekog ko nema nekakvu empatiju prema svom narodu, kako su Seku već okarakterisali gde je to tvoje hrišćanstvo sada, jer nekako se stalno poziva na to da je ona hrišćanka i da ona veruje u Boga, da je Bog veliki i onda su nekako želeli da unize nju, naravno samim tim što je odlučila upravo da peva, ali ja bih rekao da je i problem i mimo javne scene, jer upravo u petak, subotu i nedelju u određenim mestima, iako je bio dan žalosti, pevalo se, slavilo se i klubovi su radili. Dakle, nije samo do javnih ličnosti, nego je već i do
do pojedinaca, a kako sada javnost komentariše sve to, šta se krije iza svega toga i zbog čega menadžeri ne žele da govore na ovu temu, pitaćemo i naše goste. Svakako pitaćemo i naše goste, a moram da dodam da se Maja Marijana oglasila tim povodom, istakla da ona podržava kolege koje su radile, jer prosto to je njihov deo posla i ona smatra da ne smemo nastupe otkazivati ukoliko zbog toga imamo određene penale. Najlakše je, kaže, osuđivati. Vi morate da znate jednostavno da mi na taj način ne funkcionišemo. Dakle, bilo bi dobro da se neko od menadžera ili pevača javi i javno pokaže ugovore koje potpisuje u smislu šta znači kada ne možete i ako je dan žalosti da otkažete nastup, pa ćemo na taj način onda moći i malo više i produbnije da govorimo zapravo. Tako je, evo, digresija jedna i u Španiji također kada su bili ove poplave, nastupi su bili otkazani, nekako osjećamo svi moralnu odgovornost, no nećemo mi da donosimo zaključke, već pitamo naše drage kolege koji su revnosno pratili kompletno ovu tužnu situaciju koja je zadesila našu zemlju. Srđan Zelemba Bazele i Musab su večera su sa nama. Dobroveče, kolegi, dobro nam došli. Zelen, dobroveče i dobrodošao. Bolje vas našao. Malo nam je situacija za emisiju drugačija, ali nekako naš posao jeste takav da moramo da radimo i kada je lepo i kada nije lepo i kada su teme ovakve kakve jesu. Ali moramo da budemo i realni, iskreni, objektivni i da kažemo da u subotu nismo se bavili zabavom i ne znam, temama estrade kada je bio dan žalosti, za razliku od nekih koji su tog dana pevali. Tipa Kozele, ajmo odmah pravno. Najviše su nadrljali se Kaleksić i Sloba Radanović na mrežama, ako ćemo da pričemo o tome. Bravo, zašto njega nismo pomenuli? On čovek, kada se komentariše rat u Gazi, kada se komentariše, on za sve živo ima komentar, glorifikuje pravoslavlje, targetira loše LGBT zajednicu, za Kosovo je uvek prvi, ali čovek kada je poginulo toliko ljudi u Novom Sadu, ode i održi svoj nastup. Zašto ga nismo osudili? Mislim da su... Linčovali su ga mreže. Ma mreže? A gde su mediji? No, mediji su malo tu začutali, ajde tako da kažem, ali mislim da je bilo mnogo njih koji su nastupali i onda da je se on nekako provukao, iskreno. Ljudi su na mrežama, možda složit ćeš se Musi, najviše šokirani zbog Seke i Slobe, jer su oni nekako najglasniji na mrežama da iznosi svoje stavove. I upravo to što si ti, Jogi, pomenuo, dakle, u vezi svega toga i kao, da li je moguće da su onda posle svega što su pričali oni ti koji su otišli i pevali? Nama su potrebne informacije, mi smo danas menadžere zvali, kako bi smo saznali u čemu se radi. Zato što i mi ne možemo da stajemo na stranu ovih ili onih dok ne dobijemo informaciju šta su oni kao povratnu informaciju dobili kada su pozvali i možda rekli u našoj zemlji je to i to, ja ne bih održao. Šta je bilo sa one druge strane? Šta su oni njima rekli? Ja sam pokušao da stupim u kontakt sa Radom Manojlović, nije se javljala, dakle... Rada je isto pevala. Ona je pevala? Nije. Mislim, ne znam da li je pevala, mislim da nije, ali svakako sam pokušavao da je nešto stupim u kontakt sa njom. Maja Marijana je dala... Opravdala pevanje. Ona je podržala Seku i Slobu. Podržala, a Vojaž je istakao kao što je Srbije. Ko pita Maju Marijanu za Seku i... Ja pitam. Ja sam pitao. Ko pita Maju Marijanu? Ko pita Maju Marijanu? Ej, šta pitaš Maju Marijanu za Seku i Slobu? Već je počeo. Ajmo mi. Pića, ajmo mi. Maju Marijanu. Ode mi sto. Maja Marijana. Jer ti vruće da te raskladi. Sad mi je i neprijatno. Sad mi da spusti stolicu. E, ali da vam kažem, ja sam danas to pripremio i stavio sam mu ovde. Maja Marijana podržala kolege koji su nastupali i zaista sam se pitao odakle ta žena se stvorila po sedmu godinu. Iskreno, Zele. Nešto ti bude čudno, zove pravo. Ali dobro je, našao si, ali svaka čast, našao si neko ko će ih podržati. Ko će da podrži. To je trebalo da neko iskreno kaže ja podržam što su oni radili. Vojaž je to opravdano ovaj način. Jedini je rekao, Relja Popović sletao na beogradski aerodrom i neko je prišao od novinara i pitao ga gde ste, gde si pevao, jesi pevao, on je rekao, dakle, tebi je prava ideja da sam ja pevao. Pljus vrata i se u taksi zapalio. Mislim da su sreli rastu na aerodromu. Oni su bili u strahu svi i svi su negde sada u strahu od toga svega što se desilo, od tog linča i baš zbog toga smo želeli da kontaktiramo menadžere. Trojicu smo kontaktirali i želeli smo da ih pitamo kako ti ugovori izgledaju, ko kaže, u kakvim situacijama ti možeš da otkažeš taj nastup
nastup i zbog čega te neko u tom klubu u dijaspori nema sa empatiju prema tome. I šta znači, izvini, šta znači plaćaju penale? Pa i plati penale. Pa zarađuješ, pevaš petak, subotu, svake nedelje. Zarađuješ tolike pare, okej, zarađuju i nemam ništa protiv toga. I treba, rade ljudi taj posao. Ali šta znači plaće penale? Pa plati penale. Evo, Marišini su kazali koncert koji je veliki, u pitanju je veliki koncert u Makedoniji. I to je velika organizacija, ljudi, zakup hale. To je teže otkazati nego neki klub da peva 300 ljudi. Samo me ispravite, ako sam ja dobro ispratio, možda grešim, Vojaž i više pevača je tu nastupalo, trebala je da nastupa Milica Pavlova. I ona je otišla. Ona je otkazala Luksemburgu. Ne, ne, ona je trebala da peva na istom tom događaju gdje peva Vojaž. I Vojaž, kažem, da, da, da. Otkazala, Vojaž nije mogao. E, to je poenta. Koji su to onda ugovori? E, pa sad se tu postavlja pitanje kako je Milica mogla, Vojaž nije mogao. E, pa upravo to. Šta vi mislite da se krije iza toga? Ko hoće da zaradi, ko neće da se odrekne novca, Milica se odrekla novca, Vojaž nije. I to je onda i pitanje časti, kakva je ko osoba. Znači, ne može niko da te ucenjuje da pevaš ako nećeš da pevaš. Nisu ovo 90. kad mora pevaljka da ti dođe i da ti peva jer si uperio pištolju u glavu. Oni zbog ovoga što ću reći. Tijena, ne boj se. Svi znamo, svi znamo do dijaspori kakvi profili ljudi drže klubove. Odnosno, da su to neki ljudi koji imaju nekakve dosije i da... 90. Da. I da postoji, ja sam i pratio nekoliko muzičkih zvezda tokom svoje karijere, tokom brojnih klubova, svašta sam se nagledao i svašta sam video. Od narkotika do prostitucije pa do i tog bahatog ponašanja. Je li to dokaz da su naše jadne ličnosti imale strah da otkažu svoj nastup upravo zbog toga što većina tih vlasnika klubova po dijaspori su pa diskutabilne profesije, odnosno kriminalnog dosijeja, pa prosto neki od njih nisu imali svoju zaleđenu da su mogli prosto da sebi dozvole i da rizikuju da otkažu svoj nastup. Ili ti određeni likovi finansiraju možda pojedine estradne ličnosti? Ja mislim da je to čista korist. Znači oni idu iz ugla, ok, ne vrem ja da je tu neki preveliki strah, nego idu iz ugla, neće me više zvati taj klub, zameriću se nekome i to da sad, realno, zbog otkazivanja jednog nastupa, niko neće nikog ubiti, da se ne lažu. Tako je. Ali možda neće nastupati, možda mu neće učiniti, možda sledeći put neće... Možda je već 2-3 puta otkazao taj neko. Mi sad ne znamo da li je iz privatnih razloga neko od tih pevača već takve stvari radio, pa sad nema... Prvi sam protiv tog grupnog linča, ali ja, znači, u subotu, kada sam saznao da dva velika kluba u Beogradu organizuju žurke, ja sam lično uzeo i slao poruke, objavio to na našem sajtu, poslao njima poruke, znači ja sam njih bombardovao ceo dan. I na kraju su otkazali oba, i Lužans i Hangar. I Hangar i Dragstor su otkazali žurke. I svaka čast, mislim svaka čast, to treba da bude normalno, ali ajde kao u situaciji gde je... Ali Musabe, izvini, stvarno je diskutabilno da neko ode posle ponoći da proguta nekoliko onih tabletica da bi džuskao, a zemlja oplakuje od toliki narod i zaista smo doživjeli tragedije. Čekamo ponoć da prođe dan žalosti, a onda možemo se veseliti. Klub počinje da radi od 23 časa, od 12 počinje muzika. Od 12.01. Kao da svi čekamo da prođe dan žalosti, svi, pa bar mi nismo ono da nam treba tog noćnog provoda. Znači, bar je ovo ovde od srede do subote ne znaš gde ćeš pre i sad ne možeš jedan dan. I to su javno pozivali, okačili, kaže ljudi da znate od ponoći nas. Tako je to. Ne odustajemo mi od žurke bez obzira u kakvoj se situaciji nalazimo. Neverovatno, da. Da, prosto neverovatno i danima već sada moram da vas i pitam i za Seku Aleksić. Opet kažu, ona se mnogo oglašava kada govorimo o nekakvim društvenim temama u našoj zemlji. Vrlo je glasna da to komentariše. Mi ćemo nju kontaktirati da dobijemo i od nje informaciju. I hoćemo, naravno. Ali evo, ovoga puta se ni ona nije oglasila, niti je komentarisala sve to što se dogodilo. Rekao bi da je preživjela jedan stvarno pravi linč. Linč, da. I zaista takve jedne uvrede da to je nedostojno. To je tako, to je isto grozno i taj linč... Taj narativ linča je postao posljednjih nekoliko godina toliko odvratan da u redu je iskritikovati pevača, u redu je reći ne, to nije moralno, to nije lepo, to nije odgovorno. Ali kraj. Ali uvrede tipa sad da zadireš u neke potpuno leve stvari zbog toga što nema. To je baš bezobrazluk. To je da. To samo govori još više o tim ljudima koji pišu. Ovih dana linč je potpuni prema influencerima, ne znam je li ste to primetili. Zašto si okačio ovaj story? Zašto si se nasmejao? Izvini,
Tanja, ali ja se slažem. Ja sam i okačio jedan post koji kaže u petak smo doživjeli tragediju, u subotu dan žalosti, u nedelju je bila sahrana, u ponedeljak se već ne sećamo što je bio dan žalosti, u ne znam, sredu igra Zvezda, u sredu ili četvrtak su izbori u Americi, u petak smo već ne možemo da se setimo zbog čega je bio dan žalosti, u subotu porodica izlazi na groblje, u nedelju već idemo život dalje. I ne sećamo se ni šta je bilo. Jednostavno, to smo postali mi. Pojedini su objavili u petak što se desilo, pa u subotu kao dan žalosti. Znači, jedan story, dan žalosti, tuga, ludilo, ono, sreći story u kolima, ludilo, haos i to. Ne, ali su oni zamerili, ne znam što, ne objavljuju neke informacije vezano za ovo, onda su se oni odazvali, rekli mi nismo javni servis da komentarišemo to, mi nismo televizija, mi smo mediji za sebe. I sad se tu prepucavaju ljudi na temu gde nije prostor za bilo kakvu mržnju i bilo kakvo prepucavanje. Jednu jako interesantnu rečenicu mi je rekao, verovali ili ne, Erao Idanić, kada sam radio intervju sa njim, pa kad smo pominjali te 80-te, da, što je legenda, 80-te godine kad smo pominjali nešto, i on kaže, u to vreme, pošto je više pevača nastupalo zajedno, oni su imali turneje, to potpisivali su, dakle, ugovore o, ne znam, radu, u smislu o zaradi, o svemu, ali i ugovore o lepom ponašanju. Jer su pojedini pevači pravili probleme na, recimo, nastupima negdje i to. Možda, to se ukinulo umeđu vremenu, ili ne znam, možda je ta produkcijska kuća tada u to vreme tražila to i zahtevala od njih, ali možda ne bi bilo loše ponovo uvesti tako nešto. Dakle, da se potpisuju neki ugovori, da se prosto malo definiše taj zakon i to kako će. Ovdje kad se potpišu ugovori, niko ugovore ne gleda. Niko, da. I ne prati to što je potpisao. Ponaša se kako hoće. Zato što nema kazni, a da ima kazni, evo, to bi bilo drugačije. Isto mislim da smo mi kao novinari malo licemerni. Znaš, imamo, negde polazimo od toga, sviđa nam se Seka, pa nećemo nju toliko da gazimo. Sviđa nam se Dragana Mirković i nećemo tu. Ja se sećam prošle godine, mislim, o tome niko nije mnogo pričao. Ali kada se desio Ribnikar, Čola je pevao isto u inostranstvu. Izvinite, Čola je pevao u PSA. Pa nikoga nije pomenuo. Ali Čola koji stvarno nema potrebe da peva. Dobro, jasno. Musabe, ali on je velika zvezda. I od njemu niko ne negocijamo jaža. I Seka ima jaža. Čolu niko nije osudio. Čola je pevao i prošle godine na Danu žalosti kad je bilo za Ribnika. Tako je. I ove godine. Ali Musabu ne zaboravlja. Evo, verujem mi ne, ali me podsjeti i hvala ti na tome. Zato je najveća zvezda s ovih prostora i takve stvari ne sme prosto da dopusti. I treba da daje primjer ostalima. Tako je. Meni djelo je kada bi njega sad pitali, on bi rekao, ja nisam obavešten. Znaš, tako mi deluje, da on... Dobro, ti jedan, ali ne možeš da budeš neobavešten. A kako nego, kažem, kako bi meni delovalo da on to kaže. Sa druge strane, imamo seriju koja je izazvala potpuno pometnju. Ali samo i pre samo serije koja zaista je od subote u epicentru, takođe, desile su se određene ostavke kada govorimo o vrhu, odnosno o vladi Republike Srbije. I takođe, jedina koja se tu negde oglasila i vrlo jasno izrazila svoj stav jeste bila i Jelena Krleuša. Jeste. Da li su se javne ličnosti uplašile da komentarišu političku scenu Srbije, naše ministre, pa i predsednika Republike, koji je imao i obraćanje javnosti nakon svega što se dogodilo i nekako imamo konstantne informacije koje stižu i nekako usresređeni su da umire javnost kada govorimo o svemu ovome što se događa i negde javne ličnosti su uvek tu da komentarišu sve, no ovoga puta samo Jelena Krleuša komentarisala da joj je jako žao što je Goran Vesić dao ostavku i da nas uzbuđuje krv, linč i nemoć. Da, i da je to jedna velika nepravda, tako su rekli, čini mi se. Dobro, on nije bio ministar infrastrukture ako govorimo o rekonstrukciji te nastrešnice tada. I ona je jasno dala do znanja. I on je negde iz moralnih razloga podneo odgovornost i vrlo je jasno to i naglasio sa jedne strane. Sa druge strane, ona je negde zaštitnički stala i zbog prijateljstva i zato što ga poznaje privatno. Zna da, mislim, kao što je navela, da radi, da se bori, tako da je negde... To govori i o njoj kakav je prijatelj. S druge strane, i ona je naišla na linč baš zbog toga. Ali dobro, to je bilo i očekivano negdje. Kada govorimo o Jeleni Krleuši, moramo da pomenemo i Hrvatsku, odnosno Severinu. E da, sad Severina nekako ima taj negativan stav koji je usmeren ka predsjedniku naše države i gotovo njen Instagram je postalo glasilo gde zapravo širi svoju političku...
kako bih ja rekao, svoje političke stavove, ali prevashodno u epicentru je predsednik naše države. Ona je prokomentarisala situaciju koja se dogodila u Novom Sadu i naravno kroz sve to provukla i predsednika države, no Jelena Krleuša je vrlo oštro odgovorila Severini. Da nije trenutak da se bavi time. Zaista ovo nije trenutak i da su ovo nekako jeftini politički poeni koji se osvajaju na žrtvama. I da je to zaista strašno. I Severina, ja sam to čak i napisao na Twitteru, Severina nema apsolutno nikakvo pravo da priča o tim stvarima, sve dok podržava i učestvuje u organizaciji Oluje. Tako da Severina, u tom kontekstu, znači, ako smo moralni i ako negde poštujemo sve žrtve svuda, onda poštujemo sve žrtve svuda. Ne možemo da selektivno biramo, zato što su njoj dvojica bivših muževa Srbi, pa ona tu osjeća neki prezir i sve ono što se dešavalo sa detetom kada je prva srpska javnost stala na njenu stranu. Prvo, znači, sećamo se svi, i ta Krleuša je stala na njenu stranu kada je bila sve ovo sa detetom. Ali ona iz nekih svojih ličnih sukoba tu proziva vlast, proziva, mislim se, ti prvo u svojoj zemlji reci da Oluja je bio zločin, da desilo se etničko čišćenje, ne, neću da pevam tamo, neću da učestvujem u proslavi, neću da podržam, pa onda možeš da moraš. Ma meni zanimljivije što naša javnost podržava nju i nekako to sve glorifikuje što ona priča, a opet bih podsjetio kako je bilo i kada je bila politička kriza sa Crnom Gorom, pa kada je išla da peva na Cetinje, je rekla, ne sme vas niko da dira, da vas ugnjetava i tako dalje. Severina prema Srbiji. A pre toga se ovde venča po svim našim tradicionalnim srpskim običajima, gde nijedna mlada u Srbiji se nije na onakav način i su onim običajima i jugićem i ne znam kojim ono automobilom došla, kao sve podržava tradiciju. Tako da ovde u stvari kako kome kad odgovara. E to je pojenta. I dolazimo do toga da čak i Hrvatska brzo zaboravlja neke stvari. Tako je, sad ako im ova situacija odgovara za njihove neke poene, oni će da se zakače na ovu situaciju. Sutra će biti nešto drugo. Svako igra u datom trenutku. I to je najveći problem ovde, apsolutno, jer i naši, a iz okolina, gleda kad kome šta odgovara, pa tako i objavljuje. Svuda poliranti. I tako se ponaša. Pa da, evo kako je rekla Krleuša, nesrećnice, nije ti ovo moment za ismejavanje i sprdnju, pa ne znam koliko da si bolesna i puna mržnje prema Srbiji, ta isti Vučić je tvojoj zemlji i narodu prvi slao novčanu pomoć kada su bili zemljotresi nedavno i kada su vam se i nove i stare zgrade rušile kao kule od karata. Tada Severina nije bila glasna da komentariše na njihovu političku scenu i kaže, vređaš poglavara Srpske crkve, vređaš srpskog predsednika, sada i srpske žrtve, umjesto da izjaviš saučešće porodicama. Ja bih rekao da je ovo suština, da su svi zaboravili žrtve i porodice žrtava, da izjave saučešće. To je meni, da li glasate za Vučića, ne glasate, nebitno. To je osnovno, zaista strašno. Kada nekome u našem okruženju umre neko, prvo što uradiš, izjaviš saučešće. A ovdje prvo pričaš o nadstrešnju. Pa je politizovano je sve. Pa upravo to. Posle toga bilo, znači, kad nepristojno pitati šta se desilo, ali negde se sazna šta se desilo. Prvo se izjavi saučešće. Tako je. Ovde je na prvom mestu stvarno treba da mislimo o tim porodicama koje su na takav način ostale bez svojih članova. I da pričamo o tim godištima. Znači, to su sve mladi ljudi i tako dalje i to je ono suština, a sve ovo ostalo je propratno. Svakako, oni koji su krivi treba da budu kažnjeni. To stoji, apsolutno. To se ne dovodi u pitanje. I krivica i odgovornost. Jeste, ali ne možemo sad sve da politizujemo non-stop i da nam uvek... I još je rano. Zele, znači, ljudi nisu sahranili svoje porodice najbliže, a ovde se priča o ovom i onom, sačekajte da se nekako sve... U mislima smo naravno i sa teško povređenima koji su u životnoj opasnosti. Također molimo se za brzo i uspešan oporavak. Ova tragedija je zaista ostavila veliki utisak na sve nas i naravno opet je nekako i najteže ostati u nekakvom, pa ja bih rekao, moramo birati reči i način na koji govorimo svemu ovome i da, kao što je Tijana rekla, prerano je da mi donosimo nekakve zaključke, a mi nismo nekakav sud koji treba da govori o tome Ko smo mi uopšte da sudimo o svemu tome. Svakako, veliki broj događaja je otkazan u Beogradu i koncerta, događaja, sve konferencije za novogodišnje proslave su pomerene, sve je nekako otkazano i dajte malo vremena da sve ovo se slegne. Svima je potrebno u svakom domu da ovo nekako procesuira. Pa da, i naša emisija ovo danas je jako teško raditi, ali mi prosto moramo da radimo. I sa ove neke druge strane gledamo na tu temu. Pa i prosto moramo i ovo da prokomentarišemo na ovaj način. Prosto
to je naš posao. Naravno, ono što se dogodilo takođe u subotu, Dan žalosti jeste bio, ali krenulo je emitovanje serije Sablja. Danima već takođe na portalima jedna od glavnih vesti jeste upravo i sve što se dešavalo tokom atentata na premijera Đinđića, ali i o samoj seriji. Da li ste isprtili prve dve epizode? Ja sam krenuo da gledam možda nekih prvih 15 minuta i promenio sam. Nisam mogao. Zašto? Pa sad ćemo se posvađati. Ne, jako mi je mračno, teško. Ali da vam kažem, kad je krenula tog dana, još dan žalosti bio, još ta serija je krenula, baš je nekako sve bilo mračno. Ne, ali sve vreme je nešto mračno, u seriji teško. Pa tako je bilo sve. Dobro, ali da ti kažem nešto, mislim, nemoguće da čovek nije imao bar neki moment gde se nešto nasmeje ili nešto. Prosto mi je malo to bilo, kako da vam kažem. Pa dobro, tematski je serija rađena, tako da, mislim... Nije mi prosto odgovaralo. Dobro, malo više. Sledeći put dajte Šemsu neku, pa da... Može, Žikina dinastija ili nešto. Čeka se, Žikina, šta ti kažeš? Meni je serija, ja sam iskreno fasciniran, imao sam onako, bio sam baš plašljiv kako će sve to izgledati, da. Mnogo mi se sviđa serija, obe epizode sam odgledao bez pauze, ono, u dahu, što se kaže. Sviđa mi se i režija, i muzika, i gluma, i scenario, i način na koji je prikazan. Najviše sam se plašio momenta da li će to biti negde malo politizovano s ove ili one strane. Negde je prikazano, trudili su se da prikažu što realnije ono što smo mi učili i ono što negde znamo da se dešavalo, ajde sad ne možemo, niko ne može da zna 100% istine šta se tačno dešavalo, ali od onih svih svedočenja koje su se, koje su otkrivena posle Sablje, svedoka koji su učestvovali u tome, policajaca, raznih doktora itd. Negde je serija prikazana baš dobro, baš sam zadovoljan iskreno. Dragan Mićanović je dobra. Odličan. To mi je bio najveći strah. Najveći strah. Ali Tihana je odlično Ružicu Đinđić. Nekako i likom podlično Ružicu. Ali je poenta što Dragan Mićanović zaista ušao kompletno u taj lik. Nije karikirao, nego je glumio Zoran Đinđić. Kao Isaković, Slobo Milošević u porodicu. Tako je, da. Mislim, to je meni fanon. Što se tiče produkcijskog dela i svega toga, stvarno su fantastično. Moramo i da kažemo gledalci, kada mi dobijemo te istraživanja gledanosti decenima unazad, evo koliko radim 14 godina na televiziji, kada dobijem rating, svaki dan prva emisija u danu bude Slagalica. Ovoga puta bio je presedan u subotu i nedelju. Najgledanija emisija u danu bila je upravo serija Sablja i rekao bih da je javnost zaista zainteresovana da sazna što nove generacije, što je to nešto blisko svima nama i ja sam blisko i nama i želeli smo da imamo kako će to na ekranu da izgleda i kako će se to predstaviti, jer ostalo je nedorečeno. Živali smo u tom vremenu, naši roditelji su bili svedoci svega toga, kažu da je čitava Srbija gledala seriju, da je ovo nezapravo zapamćen rejting i sigurni smo da će tako biti do kraja. Da, i mnogo sam srećen zbog toga iskreno, zato što negde mislim da svi kažu rano je za takvu seriju. Ne, nije rano i mnogo je dobro što takva serija postoji, jer negde kroz ovu seriju najbolje je prikazano i sećanje i ove prve dve epizode to možda i najbolje opisuju da treba da pamtimo Zorana Đinđića kao neko ko je se stvarno borio da promeni neke stvari i taj njegov onako u jednom trenutku kako ga Mićanović glumi kao nekog, kao da je malo lucidan i sav tako nerealan u tome da želi pravnu državu, ali s druge strane to je bio on i negde mnogo dobro. U kriminalu država, to je negde utisak i to nas je nekako sve, ja bih rekao, posle ove dve epizode i porazilo. Jest. Kada sagledaš i vidiš koliko je u svakoj sferi taj kriminal bio prisutan i da ti zapravo nisi imao nikakvu slobodu i koliko je pred Đinđićem bio težak zadatak. Kada govorimo o glumačkoj postavi, takođe moramo pomenuti i Uroša Tasića, koji je zaista izazvao najviše komentara. Idu sada naslovi po portalima, žene su odlepile za njih. Mi moramo da kažemo da Uroš Tasić takođe je igrao i još nekoliko projekata, ali nije i bio ispraćen toliko kao u Sablji. I sjajno je što imamo neke nove likove i uvede nas u neke nove glumce koji su možda bili negde po strani, a jako su kvalitetni. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Meni je recimo super i Nikola Glišić koji je odigrao telohranitelja, oca od Jezda. Zapravo je on igrao, čini mi se. Da, i sjajno je što portali prenose vesti i o glumcima
ljudima, ne sad da pričamo samo o Draganu Mićanoviću, nego da se upoznamo i sa ljudima koji su zaista onako uverljivo doneli priču koja ni malo nije bila laka i ovde se znalo da će se gledati apsolutno na svaki lik. Ovde nema sporednog lika. Ovde su svi u epicentru. Da, baš evo jaš danas Informer prenosi. I ja moram da kažem, moram da pohvalim moj sajt sada, Informer. Mi smo spremili preko 40 tekstova i bit će još mnogo tekstova na temu i Sablje i glumačke ekipe. Morat ću vas pitati da li će se pomenuti još neko, evo baš Informer kaže, mafija je pretila mojim roditeljima vojažu dešavanjima nakon ubistva Đinđića, bratu i meni su životi bili ugroženi. Mihajlo je ispričao šta se sve dešavalo sa njegovom porodicom nakon što je bio izvršen atentat na premijera Zorana Đinđića. Svi znamo negde da je vojažov tata upravo Milan Verović, koji je bio i sam teško ranjen, koji je gledao naravno prvu epizodu, ali drugu na samom kraju kada ubijaju našeg premijera, tadašnjeg premijera, da je takođe vojažov tata bio ranjen. On nije često govorio o toj situaciji. I neće i dalje nekako. Jel neće? Da li ste ga kontaktirali? Kako su zapravo reakcije? Ne želi, mislim da ona, da cela ona priča koju on ispričao nakon nije naišla na neku podršku javnosti i da se negde pričalo kako su to teorije zavere i mislim da se od tog trenutka onako povukao da detaljnije ispriča, ali siguran sam da će u jednom trenutku... A on zna sve detalje i da vam kažem, jedino on dok gleda zapravo seriju može jasno da protumači šta se... Pa uvek najbolje znaju vozači, telohranitelji... Apsolutno. Moram vas i pitati šta mislite, da li će i ostatak javne scene biti prikazan u seriji Sablja? Neće. Neće, to znam. To znate? To znam. Ali vidim da je Twitter, video sam da Twitter zajednica zaista postavlja to pitanje da li će se i Svetlana Ražnatović, koja je bila i hapšena tokom akcije Sablja, predstaviti. Tako, neće. To je dobro pitanje za one koji su radili seriju. A zašto? Ali mislim, ono što sam, pošto sam ja isto postavio to pitanje, ono što je rečeno, zaštitila je lik i delo. Posle onog serijala dokumentarnog... A, deca, što je na N1. Da, na N1, bože, kako se zove... Nije ni važno sad, ali znaš na što mislim. Da, znamo. Posle toga je zaštitila lik i delo i neće, mada šta znači zaštitila lik i delo, mislim. Dakle, sada scenarista, ukoliko želi da ispriča jedan deo istorije koji se dogodio, on to ne može da uradi zato što je Svetlana Ražnatović stavila veto na svoje ime i prezime. To je ono što ja imam od informacije. Ja to nisam znao da to moguće. Ali to je strašno. Mislim, to neki pravnici moraju da... Da regulišu. Da regulišu tako ili da objasne kako je to moguće, jer ona je deo i to što ona ne želi da se prikazuje u toj eri, negde u tom delu svog života, to ne znači... Dobro, ona je sa Spasovićem bila prijatelja sa celim zemljskim klanom. Siguran sam da i RT su bila želja da imaju i veliki publicitet u toj seriji, a svakako bi im Ceca dodatno donela na tome, kako bi je prikazali, ko bi je glumio, o tome bi se dosta pisalo, toga nema. Negde, očigledno se boje tužbe, novca i tada, mada ja da sam na mestu režisera, reditelja, ja bih to... Pa da, to je deo istorije, odnosno to se dogodilo, ne menjamo mi činjenice i istoriju, već samo govorimo onako kako je i bilo. Možda još nekih delova ima koji uopšte nisu deo priče. A šta još znaš, recimo? Pa Jace Lukasa isto nema. Dobro. I mislim da ga neće biti, ono što sam čuo, jer hapšenja su prikazane u drugoj epizodi. Ja mislim da više hapšenja u tom smislu sem Zemunaca neće biti. Šta znam, ne znam ništa više. Samo sam to, to mi je bilo onako... Da, vidim da Twitter zajednica se baš pita da li će biti Cece i da kako će ona biti... Znači, ja ono što sam čuo da neće biti, ali možda to čuvaju, ako su uspeli to da sačuvaju svaka čast. To da bude možda kao iznenađenje. Možda, da, faktor iznenađenja. Pa to bi zaista bio faktor iznenađenja, odnosno mi znamo činjenicu, ali sad iznenađenje da se ta priča i malo detaljnije obradi u seriji nije neko... Ali mislim... Ali meni se čini da se ovde ništa neće toliko detaljno i iskreno obraditi. Svi ovi filmovi su samo negde, kako bih rekla, ta neka prva, prvo što onako vidimo, a sva ta dubina, analiza, pa Jaca Lukas je rekao, vi što ste vidjeli od mog filma, to je 10% zaista mog života. On sad ima i nastavak. Nema filma koji će pokazati kompletnu istinu. Ali kada govorimo, na primjer, o tim istorijskim ili biografskim stvarima, takođe serija Porodica, ona konkretno govori o ta 3-4 dana kada je Milošević izgubio izbore i kako se ta cela situacija u samom
samoj porodici dešavala i razvijale. Ali to su samo znali oni koji su tamo bili. Pa da, imaju, živi su savremenici, oni se pozivaju na to da su oni imali adekvatne izvore. Ali svako ima i svoj ugao gledanja. Marija Milošević kad bi progovorila, ona živi u Crnoj Gori, onda bi mi znali kako zaista stvari stoje. Mi možemo to da pogledamo kao seriju, e sad, da li je to zaista bilo tako, to samo zna Marija, njegov sin i... Ali s druge strane, vratio bih se ovo za Cecu. Naprimer, neki likovi, ne baš konkretno na Cecu, neki likovi, naprimer, advokat u prvoj epizodi, nije prikazan imenom i prezimenom. Neki likovi nisu... Advokat od Zebunaca. Tako je. Znači, postoje ljudi koji su... Davana su im različite imena u seriji, tako da možda to bude slučaj sa Cecom i Lukasom, vidjet ćemo. Pa će na taj način se, kao što i Milica Isaković, ukoliko se ne varam, igra novinarku koja će verovatno imati ključnu ulogu u rasvetljavanju svega toga, ali to je fiktivan lik ukoliko smo razumeli i autore serije, ali to nekako nama i najbolje možda ilustruje na koji način se tada radilo iz ovog našeg esnafa i pristupalo toj celoj temi. Dobro, Tićo, ćemo do Simone. Hajde, idemo do Simone. Simona danas u društvu, kad smo već kod serija, sada ćemo da pričamo malo i o predstavi, a u ovom trenutku Mina Lazarević, čini nam se da je njena sagovornica, jer ljubav iza kulisa nam stiže. Hajde da vidimo gde se nalazi Simona. Dobroveče, Simona. Dobroveče, tako je Tijana, tako je Ognjena. Evo nas u Akademiji 28, gde nas očekuje premijera divne predstave Ljubavi za kulisa. Sa mnom su, kao što ste najavili, Mina i Vladimir. Pa hajde da krenemo, Mina, od tebe. Ti si autor, pisala i režirala. Jel se prvi put našla u toj ulozi, jel teško? Zajedno smo autori, zapravo. Tako je sve i krenulo, od nekog brainstormovanja našeg, preko zezanja, priče, i ti dijalozi su u stvari potpuno prirodno izlazili i onda nikada ništa prirodnije nije nego kad nešto sam izgovoriš pa čuješ kako to zvuči i onda baciš na papir i onda na licu mesta ovo nam ne treba, ovo nam treba, ovo ćemo da izbacimo, ovo, e, a šta ćemo, ovde ćemo nešto još da ubacimo, a šta ovde ne, i tako, ovaj, tako u stvari nastaje nešto što je nama najbliže, najprirodnije i za izgovor i za igru. To je to. Imam utisak da publika vidi tu neku istinu, jel da, na sceni? Zapravo životno je, to su sve neke životne situacije u kojima se mnogi prepoznaju, od nekih duhovitih, smešnih, do nekih možda čak i potresnih, tužnih, ljubavnih, ali to su sve situacije naše životne i to je zapravo ono što ako čak i nismo doživjeli, želimo da vidimo da je neko drugi doživeo. Ja shvatam da svako od nas može da se pronađe u nekoj od scena. Kako je za vas izgledao taj proces stvaranja? Pa mi smo se, kako je Mina rekla, zezali, znaš, i imamo oboje jedan buran život, profesionalni, sa mnogo putovanja, mnogo prepreka, mnogo novih nekih ljudi koje upoznaješ na dnevnoj bazi, znaš, a taj život koji je buran ti nudi gomile situacija, znaš, i onda negde mi smo i generacijski, mi smo generacija i glumački i životno, i poistovetili smo se sa raznim nekim situacijama koje prepričavaš ovako, i onda smo shvatili da u stvari to će ljudima biti prepoznatljivo, ljudi će se poistovetiti sa tim. Dosta je autoironijska predstava i nekako smo tako te situacije koje su dramske, koje su u stvari dramaturška forma, jel? Smo crpli što iz naših života, što iz nekih situacija koje smo čuli i doživjeli kao treće oko, jel? I napravili smo tu nekakvu konstrukciju koja priča priču, dakle kabare, ali mi pričamo priču. Od situacije, od trenutka kad se dvoje ljudi upoznaju u 50-im godinama, dvoje kolega, do staračkog doma, gde na kraju ja ne mogu zapamtim teksta, Mina je gluva, i tako dalje. I sad naravno svaka ta priča, svaka ta dramska situacija, svaku prati jedan song i ili poezija, dakle neka pesma,
I onda smo tako sklopili tu konstrukciju, nama je užasno zabavno i ovako da se ovo izvezamo na tu temu, znaš, pošto je životno. Ljudi koji su vas slušali na predpremijerama, vi ćete mi reći gde su vam bile predpremijere i kako ste vi to doživjeli, oni kažu ovaj kabare je pravi vitamin za dušu. I kako... To kažu? Da. Pa hvala. Kakav je vaš utisak posle tih predpremijera i gde ste sve bili? Bili smo na Žabljaku, bili smo u Trebinju, Pljevlja, u novembru smo u Negotinu i Zaječaru i divno je oslušati publiku da vidiš šta će njima od svega toga što si bacio na papir i na scenu, šta će njima biti upečatljivo i na što će oni da reaguju. Stvarno burno reaguju. Kabare je interaktivna forma i publika i dobacuje i navija. I čim krene navijanje u prvoj sceni gde se oni upoznaju i onda kad osjetiš da publika već navija tu ajde da se tu nešto desi, znači da su već naši i onda vozimo do kraja, onako baškarimo se baš u tome. Suština je da mi ispričamo jednu lepu ljubavnu priču o glumcima koji se prvo poznaju, zaljube, a onda i reše i da rade zajedno. I onda tu možeš da zamisliš kroz njihov posao, saradnju i privatne njihove živote koji su vrlo bogati jer su, jel, sredovečni, šta se tu sve izdešava i koje su to sve situacije kroz koje one prolaze, a mi smo, ja mislim, to vrlo duhovito napisali zbog toga, mislim, duhovito je zato što je autoironija, mislim, ja uvek pravim razliku i kad nešto gledam i kada igram, da li je nešto smešno ili je duhovito, ako je smešno, to znamo šta je, znaš, moja jedna koleginica je rekla, ja sam ceo život mislila da sam ja duhovita, ja sam samo smešna, znaš, jer, pošto je autoironija, znaš, i onda onaj ko se šali na svoj račun, on je uvek duhovit, mislim, jel? A i treba dostići nekako to da ti umeš da se šališ na svoj račun. Mnogo nas je nekako sujeta pojela, pogotovo imam utisak u ovim esnafima gluma. Kako ne, pa da, pa naravno, mislim, ali ovde je i dobro polje za igru, zapravo mi nismo rekli, mi smo imali obrnuti proces, mi nismo seli pa pisali pa ćemo sad to, nego smo mi iz igre, iz onoga, aha, mogli bi sad, pa se onda i zaboravi tekst, pa sedi brzo, ko će da zapiše, ja sam došao, zapisao sam, pa pošaljem, pa vamo tamo, znaš, mi smo nekim obrnutim, pa da, obrnutim procesom, tako da je sve odigrivo, sve smo odigrali već. Znaš, sve je već odigrano, mi smo to prvo odigrali pa smo zapisali šta smo odigrali, što je puno lakše. Ko je sa vama još na sceni? Sa nama je pijanistkinja koja prati i u jednom trenutku čak i peva, Milica Radojević, tako da, pa zato što smo hteli da uključimo i nju kao treći lik, sve vreme je tu sa nama na sceni, pa smo onda kao, bilo bi dobro da malo to i razradimo. Zapravo, to je to što je iza kulisa, izvini. Ništa, ne. Zato što to je to što je iza kulisa, mi obrađujemo i teme, ne znam, ono kao poljupca na sceni, kao, znaš, pitaju te uvek ono, kad sam bio mlađi glumac, rotaci te pitaju kako se ljubi, znaš, ne znam, pa kako se svi stvarno ljubite, ili kao, od toga do eto sada, mi smo iskoristili pijanistkinju za to da ne otkrivamo sada, ali to je ono fora kad kao se ti razboliš, prehladiš se, pa ne možeš da igraš predstavu, pa neko dođe spreman da uskoči odmah, znaš, i tako, dosta se tema tih, zato se iz ove iza kulisa otvaraju se te neke teme, ljudi mogu da vide kako to nama u stvari izgleda zastrašujuće, Ja nekako sad slušajući vas imam utisak da ovim putem, kad vas budem gledala, gledat ću vas u akademiji, da je tu i neka vrsta psihoterapije. Naprimjer, da ću ja kroz vas, kroz te scene dobiti neki svoj proces, da ću negde, jel jeste, mogu tako da poistovetim sa onim vitaminom za dušu, ne? Da će mi biti lakše. Ja mislim da, mi postavimo tu razna pitanja, otvorimo mi tu razne teme, onako na jedan lagani način, pitko, ali mislim da sem što ljudi mogu da se nasmeju i da uživaju u nekim emotivnim, sentimentalnim i možda da se dirnu nekim situacijama, mislim da će da izađu oplemenjeni sa, i izlaze, do sada je tako bilo, izlaze baš pod utiskom i pričaju onome što su gledali. Ajde samo da ponovimo datum. Datum je, dakle, premijera je ovde, Akademija 28,
1. decembar u 8 sati. Ulaznice mogu da se kupe takođe ovde na biletarnici, evo tu, i na kartomat.rs, dakle to je njihova Instagram stranica. Uđete i na toj stranici vidite našu predstavu, pronađete u objavama i sad ovaj u onom, kako se to kaže, u DM-u, kao. A i Mina od skoro ima Instagram, to sam videla kod Mike Damjanovića. Podlegla sam. Neka si i treba. Tako kaže Andrija Milošević, mora, kultura mora da upliva na mreže. Joj, uplivala sam, ne pitaj me ništa, dakle, ne umem ja to još uvek ništa, ali eto, otvorila sam zato što da bi mogli da se oglašavamo, da se tagujemo, da se zapraćujemo, da se delimo, tako da, eto, ima me, da. Svakako se vidimo 1. decembra, hvala vam. Hvala tebi puno. A Ognjena i Tijana, nema šta, ja sam jednu slušala u jednom kabareu skoro i izašla sam tako s nekom divnom i prelepom energijom i vas pozivam i čekam vas sve zajedno sa njima. Ja ću biti u prvom redu da sve ispratim iz prvog reda za Intrigantno, Ljubavi za kulisa, studio. Hvala Simona, hvala Simoni, hvala njenim sagovornicima, Ljubavi za kulisa, svakako da ćemo ispratiti, a pratimo i ono što će se dešavati 12. novembra u Beogradu, jer sećanje na Masima Savića priznaćeš Ognjena ne bledi. Tako je, upravo Tijana je rekla 12. novembra u Beogradskom centru Sava, ali ono što se dešava u ovom trenutku u Zagrebu jeste i koncert za Masima, Mali krug velikih ljudi, Amel Ćurić, Ivan Deček, Kaliopi, Martin Kosovec, Meritas, Neno Belan, Sergi Četković, ali i Željko Joksimović otpevaće hitove koje je Masimo pevao na svom najvećem, ali nažalost i poslednjem koncertu u Zagrebačkoj areni 2022. godine. Naša ekipa nalazi se u Zagrebu, pratit ćemo naravno ovaj koncert, gledat ćete detalje u našem dnevnom formatu Prvi red, ali neposredno pred početak emisije, ali izlazak na scenu za našu televiziju, govorila je regionalna muzička zvezda Željko Joksimović i evo šta je upravo rekao neposredno pred početak ovog koncerta. Željko, prije svega, dobrodošli u Zagreb. Divna večerna zapravo čeka. Sigurno će biti lijepo, sigurno će biti emotivno. Mali krug velikih ljudi za Masima, znam za prijatelje, Max. Recite mi što vi evo očekujete od večeras, jer nam možete otkriti što ćete pjevati? Pa jako mi je drago da sam ovim povodom tu. Do duše, bilo bi mnogo lepše da smo svi zajedno na ovom mestu, ali sudbina je tako izabrala u stvari da se mi za jedan period razdvojimo da bismo se nekad ponovo sastavili, a dok se to ne desi, ovakvi događaji baš dobro dođu. Da nas onako reminiscentno opomenu i vrate, da nas podsete, da nas nekako malo uteše. I mislim da će ovaj čas biti divan koncert. Ja sam sad imao probu i bend je jako uigran, sve to jako dobro zvuči i nekako se ja i počestvovano osjećam pevajući za te numere koje ću večeras pevati. Doduše, prvi put ih pevam u životu. Onda sam pevao kad sam baš bio u srednjoj školi, kad je Max izdao tu pesmu. To je bilo jedno elektronsko čudo koje se pojavilo tih godina. I večeras ja pevam tu pesmu. Tako da, eto, s te strane sam jako srećen. Da li možete reći koja će to pjesma biti, odnosno pjesma? Evo jedna. Pa, neću reći to drugo, ali zato ću kažem, bit će Stranac u noći, a ta druga ne bude Iznenađenje. Dođite večeras pa vidite. Imate neku omiljenu, evo samo za kraj, možda puno ih je lijepih prekrasa. Puno. Maximius je toliko jedinstveno izvodio sve njegove numere i svaki put na nekako drugačiji način, a to na kraju krajeva rade sjajni muzičari. Da nikada program koji izvodi i pesme koje izvodi ne otpeva i ne izvede na identičan način, nego uvek nešto drugačije. Zato je to umetnost. Da, večera su u Zagrebu, a 12. novembra u Sava centru, Mali krug velikih ljudi, u znak sećanja na Masima Savića. Kažu da će upravo u novembru izaći posljednji album koji je Masimo Savić snimio pre svoje smrti, tako da očekujemo da čujemo i to, a sa nestrpljenjem iščekujemo i koncert. Vraćamo se sada vestima koje su obeležile večerašnje dešavanja u Jet Set rubrici. I kada govorimo o tome, prva i osnovna jeste da je večeras veliko
veliko slavlje u jednom predstavničkom hotelu. Bilo je pitanje da li će biti... Zeli Musa, pratili ste o čemu se radi. Tako je. Pevačica Jana slavi punoletstvo svoje ćerke Kristine. A ono što je interesantno, ona je pre nekoliko dana krstila ćerku u hramu Svetog Save. Izašle su i fotografije i snimak tog intimnog čina. A večeras je to onako... Veliko slavlje, tako je. Ja se začudila što je bilo intimno. Ja reku, to je to. Pa, znaš šta, prvo bilo je pitanje da li će i to biti otkazano, ali kao pošto se očekuje ogroman broj ljudi koji dolazi i poznatih ličnosti, onda su rekli kao ko će sad to da otkazuje. I onda su večeras, a i nije dan žalosti, mislim, večeras su napravili veliko slavlje. Sad, prema nekim informacijama, naše kolege su tamo pa prate, verovatno ljudi mogu i da pročitaju na portalima, pojavio se milijarder. Evo, upravo gledamo, milijarder ko Gretko viđamo, pojavio se na unukinom punoletstvu. Janin Svekar posjeduje zamak od 10 miliona evra. Inače, ja poznavajući opus ove muzičke zvezde i njen rad, znam da je ona snimila i spot na ostrvu koje poseduje upravo njen svekar. I ono što moram da kažem, auditorijum je vama, evo i Musa Bizele mogu da potvrde. Inače, Jana i njen suprug Ivan su najpoznatiji kockari. Inače, oni kada slete u Ameriku, oni ne prolaze nikakvu pasošku kontrolu, njima nikakva viza ne treba i oni samo kada slete u Ameriku prođu, jer masu novca su ostavili. Ej, si se iznenadila što ja znam o Jani? Ja sam u šoku. Ti si u šoku što ja znam. Pa ti si radio doktorski. Master rad na završnoj godini. Master rad je bio Jana inače obožava da kocka u kazinu. Inače, sad ne znam da li smemo da kažemo to u 5 do 9. Ne smemo. Ne smemo, igre na sreću, da. Ali Jana i njen suprug Ivan zaista često posećuju Las Vegas, kockaju dosta, dosta novca su ostavili u Americi i zaista su na listi nekih ljudi koji u Ameriku mogu da uđu slobodno zbog toga koliko novca zapravo ostavljaju u toj državi, a između ostalog Ivan i Ivanov otac, Janin, otac od Janinog supruga, je milijarder i on zaista dosta novca ima, ne živi u Srbiji. Milina. Gde živi Musa? Ne znam gde živi. U Nemačkoj negde. Da, mislim da je negde u Nemačkoj, da, tako je. Čekaj, ti zamisliš što liš... Slušam sad master rad, ja nisam znao informaciju. A ti si isto ovaj na odbrani master rad. Da, da, na odbrani, da. Pomoći ću vam, kolega, daću vam skripte. Daću vam one skripte. Skripte. Ali čekaj, zamislim što liko novca i od svega toga ideš i vrtiš rulet. Pa, nećemo te reči da spominjemo. Dobro, ja se zvijem. Ali, nešto. Imaš ti. Ali to je neka ljubav prema tome. Imaš ti milijardere koji odu i po ceo dan sede i pecaju. Kaže, njegov otac Cveta Todorović, jedan je od najuspešnijih... Zabavnije je ovo prvo nego pecanje. Kaže, jedan od najuspešnijih i najmućnijih ljudi sa imetkom koji se meri u milionima jeste upravo Cveta Todorović. Cveta je napravio izuzetak i po prvi put se upravo pojavio sada na punoletstvu svoje unuke. Evo vidite fotograf. Da, došlo je baš dosta poznatih. Evo sad čitam. 500 zvanica, kažu, iz celog sveta dolaze prijatelji i kolege. Kristina, dakle, napunila 18 godina i ona je negde oko 18 časova dala izjavu za medije sa svojom majkom. Jana odabrala crvenu haljinu, a punoletna Kristina crna svedena duga haljina. Ko je došao od Janinih kolega? Sad ja gledam, pošto je sve u lajvu, Barbara, Boba, Aleksandra Mladenović, Zlata. Idemo dalje. Samo da vidim. Prija je došla, kaže, evo je Prija. Prija? Pa da, ona se druži. Prija nije davala za medije. Da. Ana Sević, Viki, je li ovo Viki? Nije ovo Viki. Prica neće preživjeti što nije tamo. Ne znam ko je, ne prepoznajem. Nije to Viki. Nije to Viki. Tijana M, tako da ima baš dosta. Ćana. Ćana je došla, da, to smo videli da je dala izjavu. Bez Ćane ništa. Bez Ćane nema partije. Ja očekujem Ćani, a Ćani sigurno ne dolazi. No Ćani, no party. Tek sad pristižu gosti, tako da. Pristižu, bit će. Neko ko se verovatno neće pojaviti, to je Stoja, pošto Jana sa njom nije baš u nekim serijima. Zele, dodaje skriptu. Ovo visi imao. Ovo visi imao. Zele, spremaj master sutra. Zele je doktorski rad. Spremi za sutra ćemo da komentariš ovo ko je došao i šta je radio. Večeras će biti i tih snimaka na društvenim mrežama. Svakako, a slavila je i Mira Banjac. Sad onaj tvoj doktorski rad. Moj doktorski rad. Ne, ona je doktorirala Sergeja Četkovića. Ja sam to vidio u emisiji. Dakle, to je bilo te informacije koje ti znaš o Sergeju. Ja sam u šoku bio. Ognjen je bio tad bolestan. Jel moguće da ti ono sve znaš o čoveku?
Da, ja stvarno kažem, ništa ne znam o Sergeju Čepiću. To je njena ekipa. Ja baš ne znam ništa. Ali Sergej je u šoku bio. On je bio u šoku koji je gledao ovako, a ja rekao, Bože. Rekao, dakle, izvlači više sve informacije. Znači. E, dobro, Mira Banjac isto iz moje kolekcije. Sjećaš se kad smo radili, kad smo sedali u redakciji, kad si zvala na fiksi? Da, i je zovem na fiksi svaki put kad je rođendan, da je čestitam. Ja, da, da. Ti će imati taj manjer da zove poznate da je i to ne fiksni. Iako vodim račun ovima što koriste fiksni telefon. Tako je, ona je proslavila 95. rođendan, zvali su je i ove godine kolegije. Ja nisam, preskočila sam ovaj rođendan. Ona je istakla da je nedavno bila, kaže, na sistematskom pregledu. Pitali su je kako su je tako čista pluća, ona je strastveni pušač, ali hoće da otkrije svima tajnu. 95. godinu je doživjela čista pluća zato što koristi muštiklu. Sutra kupuje muštiklu. Sutra muštiklu. Ako vam Mira kaže, kaže popije i jedno. A imaju i one lepe muštikle, nije vrlovatno ona muštikla, nego imaju one samo elegantne. Tako je. Dakle, ona je proslavila rođendan Jelena Tomašević. Tako je, jednom emotivnom porukom. Jelena 41. ja mislim, je li tako? Jeste, Ivan Bosičić je čestitao jednom predivnom rečenicom. Zaista da je ona i mesec i sunce i sve i da je... Ja nikad neću, ja moram da vam kažem. Evo je Tijana, ja sam mali zavali sunce, mesec, ljubav, anđeo moj, ali stvarno je tu ljubav. Ali, žele, vrati i kontra pitanje i budi novinar. Kako si svom boletu čestitala rođendan? Milinko, podrži me u ovome, molim te, ako mi ti ne pomogneš, neće niko, musam i ognjen su već. Mislim da je bila premijera filma. Ne, to ne hoćeš da kažeš da mi nismo emotivni, ne. Nego to je već meni deklasirano. Ali ognjen je svako na svoj način. Svako na svoj način, da. E, ali tu stvarno ima ljubavi. Znaš zašto? Ja se sećam kada je bila premijera filma Jorgovan i sad dolazim ja ka MTS dvorani i pošto sam drugim nekim ulazom išao, a tu kod tog drugog ulaza stoje dvoje, onako pribili se jednu uz drugu i ovako šućurili se i nešto se domunđavaju, ne znam, maze se, grle se. I ja rekao neko ovako, ja kako se približavam, Bože, rekao, je li ovo Ivan Bosličić? Prilazim, ono, Jelena. Rekao, da li ću ga uhvatiti na delu sa nekom drugom? E, ti si pomislio da je neko drugi, da imaš priču. A, pošto mi je bilo okrenuto, a, ne, rekao, ovo je Jelena. Ipak ništa od senzacije. Ja, da vam kažem, šalim se, naravno. Ne, lepo što se vole stvarno. Oni se stvarno vole i oni zaista promovišu zaista predivne porodične vrednosti, ljubav, slogu i porodicu, ono zapravo što suštinski jeste i najvažnije. Ivan baš uvek o Jeleni priča, zaista, onako sa punim žarom, onako prelepo. Sunce moje, pa da. To što ja Tijani kažem, sunce moje, ali da li će... Ali način na koji to kažeš, to je bitno. Sunce moje. E, to je to. Ali da li je sunce svanulo Bobanu Rajoviću? U Crnoj Gori se smrklo od kada su proglasili... Da, ali ja sam vidio da su pojedini su objavili... Montesong. Montesong, da. Kako se zove, da, Montesong. Montesong, da, to je neki novi. Ajde, hoćemo li samo sekund? Molim da zamolim režiju da nam spremi tu audio pesmu Bobana Rajovića koja je procurila na TikToku jutros, jer... Stvarno? Da. A, to nisam. Ajmo, evo, kaže režija, spremi. Ajde, da čujemo. Da, dajte nam i kvadriplek dok slušamo, pa da gledamo svi zajedno malo, da vidimo šta je to Boban spremio. U svaku sanjam sunčan dan, plavo more, plavo nebo. Ja baš zamišljam ovo na Euroviziji. Sanjam dva kopera, da putujemo mi daleko. Ađe, ađe, ađe. Ađe, ađe, ađe. Ađe, zamislite Evropu da peva. Ađe, ađe, ađe. Pa to bi mi ostalo kao kjec. Da, da, da. Ađe, ađe. Kad će taj dan? E, dobro, mi možemo da ostavimo ovu poslu. Da, nije loša pesma, ali za Crnu Goru, Srbiju i to. Mislim da nisu loša. Za Euroviziju. Dobro, Musa me tamasa se uplašio. Meni djeluje, Musa me ovo kao neki pop, da je Boban malo iskočio iz svog... Žanra, misliš, žanra. Ali da kažemo samo i gledalcima, Boban Rajović je danas oglasio na svom Instagramu i rekao, dragi moji pratioci, prvenstveno zbog privatnih obaveza i nedostatku vremena, prinuđen sam da se povučem sa Montesong.
Songa. Mislim da je suvišno govoriti o mojoj želji da nastupam za Crnu Goru na Euroviziji, ali prosto nije bilo suđeno ove godine, što ne znači da sledeće neće to biti. Iskreno bih želeo da pobedi najbolja pesma i sada, nakon svega ovoga, ova pesma je danas objavljena na TikToku. Niko ne zna kako je došlo do toga da je neki profil objavio ovu pesmu, no Amel Čeman Čemo oglasio se na društvenoj mreži X i indiskretno rekao kako zapravo su svi i pre takmičenja proglasili Milenu Vučić kao pobednicu. Odnosno, opet i Crnogorci imaju ovu našu mantru i da mi tizujemo ko će da pobedi, ko neće. Nismo daleko, tako da je to svu... Ali ja sam vidio da su se pojedini pevači crnogorski također oglašavali šerujući Bobanov story i napisali čitajte između redova. A šta, Zele? Ajde, objasni se gledala. Pa možda to da se već otprilike zna ko će otići, zašto bi on sada gubio vreme, novac i tome slično. A dobro, meni tu u Crnogori i delo je tako da oni odluče i kao ajde čisto taj Montesong, kako smo nazvali, da se održi i da onaj kog smo već izabrali. Ali dobro, Milena Vučić ima stvarno sjajne vokalne sposobnosti, nešanju oni nekog tek tako. Mi smo ni čuli pesmu, ne znamo ko, mislim, ne znamo ništa. Ne znamo. Ne znamo, uskoro će biti organizovan izbor. Spekulisalo se naravno da će na ovom takmičenju se pojaviti Danica Crnogorčević i Jadranka Brektarović, o tome pričali takođe, oni odustali. Očigledno jedina zvezda koja je poznata u regionu, zvezda jeste i Milena Vučić. Čekaj, je li Danica Crnogorčević slavi rođendan, čini mi se? Danas slavi rođendan, suprugivanju i čestitao. Da, čestitamo joj. Čestitamo joj, tako je. Ali Danica je odustala, čini mi se, ona neće da se... Jeste, a mi bez njene pesme ne znam šta bismo radili. Da. Ali dobro, vidi, simpatično to može da zvuči u njenom izvođenju, nešto u njenom stilu. Dobro je, dobro je. Položit će Musabe do kraja emisije. Ja sam na kolokviju. Zaokruži tamo da si ovu temu si položi. Ne, dobro, ako ima publiku, to ima veliku publiku sigurno, ali pitanje je šta bi, mislim, u Euroviziji ne bi ništa radilo. Ja ne znam da li je više ta Eurovizija mesto gde zapravo treba da se promoviša muzika iz određenih zemalja, kao što je to bilo sve vremeno Lane Moje, pa smo imali i mi Lane Moje je potpuno, nema veze, jeste to etno zvuk sve, ali Lane Moje, mislim, ljudi, Lane Moje je kvalitetna pesma. Da. Breskvica ima etno pesmu, ali je pesma krš. Mislim, okej, da se... Ali ta pesma se nigde ljudi ne pušta. Ja na radiju i dalje, možda ja slušam neki radio, ne znam, ali non stop slušam stare pesme. Ja ne čujem nove pesme uopšte. Nema novih pesama, da, to je veliki problem. Dobro, to slušaju ovi klinci po TikToku. Dobro, kada smo već kod regiona, hajmo malo i do Sarajeva, Jelena Rozga u Zetri 3. novembra završila je svoju turneju simboličnu, nazvanu... Stao mi je mozak. Stao mi je mozak. Jeste, zaboravila sam i ja. Dobro, ne znam. Ja nemate ni pomoć prijatelja. Ništa, završila je svoju turneju. Reći ćemo da je metar srca mog nešto... Tako je nešto bilo, ali je poenta bila da je u Zetri ona žela da otpeva i svoju pesmu Minut srca, hvala Milice. Ja sam rekla metar srca mog. Minut srca mog. Prica, zamisli koliko bi to srca bilo druže. Odavde do ovde je. Da je Lavica na sceni, žela to da otpeva, trebalo da dođe njen otac da čuje pesmu Zetri, jer je zapravo ovu pesmu posvetila svom ocu. Međutim, umesto lepe priče i dobrih aplauza, na kraju izbila tuča. I sad kad smo mi rekli kako na koncertu Jelene Rozge da se dogodi tuča. Ono peva, ono, ja sam ti bila. A ona makijaža dođe. Ono vadim prive za kovar. Ja sam rekao. Dakle, ja očekujem jedino kod Aleksandra Radović i Jelene Tomašević još za izbjera. Da li su se možda neki frajeri pobili koji su zaljubljeni u nju ili... Ne, posvađali su se organizatori. Organizatori, da. Crna Hronika portal i YouTube kanal bosanski objavio, snimili i to je bila regionalna vest. Nije bacilo u senku, rekao bih, uspešan koncert. Ne, on ima sjajne koncert. Kad govorimo o Rozgi, Rozga također rasprodala šest sala dvorane Sava centra. Ono što se izgleda i peva. Da. I ima to... Za razliku od Severine, moram da dobro. Ona sve nekako s merom radi, ima meru i ovo je bio jedan od naslova da zapravo dogodila se tuča u parteru. Organizatori koncerta su se posvađali, usledila je intervencija hitne pomoći jer je jedan mladić zadobio i povrede, ali mi očekujemo Jelenu Rozgu u Sava centru, tuče biti neće, tu je jedno osam. Jedino ako ne padnu svi od umora.
Ako organizatori ne popadaju. Biće tuče oko karata. Oko karata. To je ludilo me. Pa čije ja sam čuo da Joksimović i Rozga spremaju novi duet koji je uradio upravo Tonči Huljić. Tako je, tako da ne znamo kada će Joksimović objaviti svoj novi album koji dugo čekamo, ali također... Bilo bi vreme, stvarno, pretraga. Malo je već pretraga. Sad mora malo da se posveti drugom unuku. Kad je bio poslednji, ne znam, više ne mogu da pamtim. Ali dugo čekamo. Vreme je, slažemo se. Pod hitno. A Tonči Huljić, stiglo mu je i drugo unuče u kuću. Hana, čerka Hana i Petar Grašo izveli su iz porodilišta sina, ali su to sve, kažu, radili u tajnosti i tamo su se paparaci u Hrvatskoj dovijali da ih fotografišu po izlasku iz porodilišta, ali nisu uspeli. Ono što je sigurno, dobili su dečaka, to su neke informacije koje su pristigle, a Tonči malo kao deda, malo muzički studio, pa ćemo da vidimo šta će iz toga da proizađe. Malo žirira sa Severinom na muzičkom takmičenju, nikad izaskočila mi na TikToku, na RTL-u ide ta emisija, ukoliko se ne varam, pa se pojavila neka tiktokerka, pa je on bio zgranut s tom pojavom i moram reći, Tonči mi je zaista jedan od favorite likova iz Hrvatske. I Tonči kaže da ima novu pevačicu u grupi Magazin, da se posle dužeg vremena pojavljuje. Tijana je postavila danas pitanje da li to da pominjemo koga, da li to nekog zanima. Ali pesme, ako pevaju Magazina, to stvarno, onda koja god dođe, kao i za grupu Zana, to je pesme koje je pevala Zana, pevačica, kogod ih danas peva. Ali moramo da se setimo da je Tonči bio jedan od onih koji je onako izazvao veliku pažnju i osuđen od većeg dela javnosti kada je negativno komentarisao koncerte Aleksandre Prijović u Zagrebu. Dakle, on je baš onako bio kod njih. Malo mu se to i obilo o glavu. Svako svoju prati publiku i ne oprašta. Svako ima svoju doktorsku disertaciju. Ali znam ja šta Zele prati. Šta? Zele, razvod koji je odjeknuo. Narađena ljudi. Stanite, posle dve godine Puj Pik je više ne važi. I sad, Tijana, ja danas razgovaram o Rađen Biju kod nas i stvarno smo i negde privatno imamo dobar odnos sa njim, ali smo i profesionalci i pred svega profesionalci. Gostovao nam je ovde u studiju, pričali tada i o Milici i o toj porodičnoj dili. Nismo mnogo pričali o porodičnoj. Pa nismo puno, ali rekao kako... Ja sam pitala, je li bila žena na moru? Da, i ti si rekla... A žena vas rekao nije slikala. Pa kaže, nije žena bila, vodio sam sam decu na more. I ti tad nisi mogla da uključiš mozak. Ne, ja, meni je djelovalo, pa dobro, možda žena morala da radi, ne znam. Da, ona je pevačica, pa. Da, e, sad pričam je danas sa Tijenom. Koja je pevačica? Milica je pevačica. I sad ja pričam sa Tijenom danas oko toga i kaže, da, da, pričamo to. I Tijena meni kaže jednostavno saznanje koje je pročitala na jednom portalu. Da. I sad moramo vas da pitamo, je li to stvarno tačno? Da je ona kriva. Nije Rađen kriv. Da ona je kriva. Ja sam čuo to. Da je ona sa kickbokserom nekim u vezi. Da čujemo Zelu. Da je ona bila u paralelnoj vezi. Ono što ja imam informacije, navodno, ajde da još uvek ne bude, da je ona njega varala. I da je on ju uhvatio u prevari. Dakle, to ne mogu sa 100% sigurnošću da tvrdim, ali to je ono što mi se priča među nama, u našim krugovima. Ne dešava se tu u ovom društvu. Da. Monogam ne veže kao i čaran. On je imao dve pevačice, on mora preći na glumiče. Žena da vara. Ili vodite nešto da... Ma, nema šanse žena da vara, nema teorije. Mus. Samo muškarci varaju. A to tako je... Ironičan je. Da, ali dobro, oboje su stvarno divni. Mislim, ja sam ih upoznao, tako da divni su, ali dobro. Jeste, super su i Milica i Nikola su super likovi. Mislim, dobro, bilo ne ide više. I to bukvalno 20. novembra su izgovorili sudbonosno da, ne, doslovno, evo, koji je danas? Godišnjica. 15 dana pred godišnicu ili 20 dana pred godišnicu su stavili tačku na svoj brak. Priča se da je čak nešto, čini mi se, da je lagala, da je ona išla kao na neke nastupe, u stvari odlazila kod njega. Je li tačna priča da je ona otišla na nastup, pevala i da je on nju uveče zvao, da se ona nije javljala. Ona nastavila dalje. A da je ona nastavila dalje. I da je ona tek sutradan došla kući. Bože, ne znam za to, ali znam da je pričala da ide na nastupe, a odlazila kod njega, znači ono, da je bila ta neka priča i da je on tu već negde posumnjao, shvatio i saznao u krajnjem slučaju informacije. A dobro, dešava se. Sada će izaći naslov svi muškarci koje su prevarile žene. Tako je. Pa sad onda je to... Ne, ja sam ovih dana malo pratio danas i juče naslove na portalima, mislim stvarno...
ne bih nikoga da osuđujem, ali moraju malo da budu kreativni pojedini portali, pojedini novinari, urednici. Ništa zabavno zato što, nije pa ne, nego nekako, znaš, konstantno se izvlače neke stare informacije. Ne kažem da sad ima nekih dešavanja i to, ali stare informacije u smislu... Pre nekoliko godina je ona o svom mužu izjavljivala to, pa je pisala to, pa oni izvuku nešto od ranije. Znači, reciklira se konstantno materijal. Da. Evo, večeras ima materijala. Ali ekipa kod Jane, evo, gledam, znači. Ko je sve stigao? Ekipa je, znači. Nadica Demov sa mužem stigla. Ja moram Nadicu Demov da pitam posle 30 dana od kad se porodila, žena, sve stiže. Ja Tiću, znači, kad vidim sve ove face, znači, nekad stvarno... Ne znam ni ko je, ovaj čovjek ne znam ko je, ni ovaj čovjek ne znam ko je, ali pa, kažu, čitava estrada se sjatila, da, ali ja ne znam ko je ovaj čovjek, iskreno. Evo je ko je Slađa, dobro. Evo vidiš ga u ekranu. Zlata Petrović je došla, Vanessa, da, ovo je porodična fotografija. Da. Ana i suprug. Ja. Ana i suprug, dobro, strava. Evo je Slađa. Slađa, Đan, bez Đanje, Đani nastupa negde sigurno. Da, dobro. Slađa, super. Malo je Slađa. Pratit ćemo i dalje, da. Ali ono što je dobro. Sigurno, imamo jedan okršaj nesrađa. Samo sekundi, su slikali i Prijovićku, nisu. Ne, nisu. Nema je, upravo nema. Pratim na portalima, nema je. Sad ćemo uskoro, ja mislim, uskoro stiže slika. Ako ima Informer u sebe, kaže nam. Odmah, ja. Malo da pričamo o tome kako je kad zarate dve pevačice. Tako je, Katarina Grujić, dakle, i Aleksandra Bursać. Došlo je do nekog klinča iz razloga što Aleksandra Bursać ima problem sa Andrejanom Čekić zbog pesme Cipele. E, ali Katarina Grujić evo je Prijevićka na Informeru, možemo da damo sliku. Hajde da vidimo kako je. Ajmo da, ima i video snimak, evo samo sekundu da ja to pripremim. To je Telegraf? Da. Da, sad će Ognjen da Aleksandra Prijević je u društvu svog šminkira Dušana Lazića Laze stigla na ovo slavlje. Aleksandra Prijević u bundi od nerca na Janinom slavlju. Folk zvezda grmi u skupocenom krznu. Poručila nam je ovo, kažu kolege sa Informera. Evo sada ću da scrollujem, da vam pokažem fotografije. Kad su moje kolege pre saznale da je u bundi od nerca? Aj, mama Borka je tu! Evo je, Borka je stigla također. Vidimo i mamu Borku. Ali nema Tine da otpeva pesmu večeras. Tini nije do pesme. Evo, pustit ćemo vam i video da malo vidimo zajedno kako je to sve izgledalo. Evo, sa zvanicama mama Borka i Aleksandra se ljube sa domaćinima. Jana je na čerka, šminker Laza također tu u ovom trenutku. Dakle, veliko slavlje u beogradskom hotelu Hyatt. Ovako izgleda doček i ta bunda od nerci. Sada, naravno, grupno fotografisanje. Dakle, mama Borka, Aleksandra, Jana je na čerka, Jana i šminker Laza na... Lepo izgleda Janina čerka, baš lepo ovaj. Da, liči na mamu. Da, liči. Prija izgleda svedeno, jako. Jana 2. Evo, Prija, brojne novinarske ekipe koje prate, naravno, ovaj događaj. Što bi rekle, kolege, sjatila se cijela estrada. Evo, Aleksandra nešto ovdje i rekla, dobroveče, pretpostavljamo nešto je razgovarala sa medijima, ali kratko nije bila raspoložena da daje izjavu. I, naravno, ulazi na slavlje, grupna fotografija. Dakle, u ovom trenutku, još jednom vas potičemo, slavlje poznate pevačice u beogradskom hotelu Hyatt. Sutra ćemo malo više detaljnije govoriti o tome u našoj emisiji. Hajmo da se vratimo svađi Katarine Grujić i Aleksandre Bursać. Tako je, Aleksandre Bursać. Šta kažete na to? Ona zapravo brani kumu. Dakle, Andrejana Čekić je u klinču sa Aleksandrom Bursać, ali Katarina Grujić je zaista onako vatreni prijatelj i ona, kad nekog njenog potkačiš, tu je onako da otvoreno kaže šta misli. Ja iskreno mislim da Aleksandri Bursać nije trebalo da snima taj duet ponovo. Dakle, ipak je ta pesma hit u izvođenju Emila i kako se zove? Emir, da. Stalno brkam Emir ili Emil, pošto ima više nestradi. Dakle, i Andrejane, nekako mi se čini da pesma u duetu sa Aleksandrom nije baš toliko zaživela, koliko se to očekivalo. Uopšte ne postoje i ne znam kako se nešto malo, ali ništa, posle su prekinuli. Gde se vrtelo? Pa malo poradio stanica. Emir je to trebalo da otpeva sam i da to bude tako, da Andrejana može peva sama, a Katarina je ovo karakterisala kao nekolegijalno. I da jeste zaista tako, to bi bilo stvarno kao da sad prošetaš tuđeg muža, tuđeg, mislim,
ružno je. Da, jeste. Ružno. Pa znaš šta? Ružno. Da, dobro, pazi, sad tu zavisi šta je pozadina priče. Da li je, da li je, dobro, jesam ti kolegijalno, ali pozadina priče... Otkrinem ti, vidim da nešto znaš, ali kriješ. Kako se zove, da li je to urađeno možda smišljeno, namerno da se vrati, da li je Andrijana ispala fair prema njemu i tako dalje. Dakle, ima tu svašta nešto još posredi, onako što... Ovo je vjerovatno, oni znaju sami, a možda je i Aleksandri odgovaralo to da... Ali znamo da Katarina nema dlake na jeziku, da će ona da kaže Katarina onako nema, kako Katarina jeste, ovako, da, ona čao, sve ona šta misli to jest. I kaže, svidjelo se to nekom ili ne, i na to da, smo navikli. Ali dobro, lepo, ok, očekivano je da će ona da brani Andrejanu, ali su kume, mislim, prijateljice i naravno će da brani nju. Ja opet isto ti kažem, dakle, ovaj, mislim da je ali Katarina... Ali u pravu, da. Realno je u pravu, yes. Realno jeste. Da. Jeste, da. Upravo je. Tema kojom se bavimo i mi, ali na malo drugačiji način, jeste i svetska tema. Ceo svet prati... Tijana kaže danas, da li je moguće da se svi bave tom temom? Ali apsolutno ja bih rekao da je, kada govorimo o politici, samo jedna digresija, da je zaista prekretnica kada govorimo o svetskoj politici i svim ratovima koji se trenutno vode, jeste i to ko će biti novi predsjednik Amerike. Da. I da zapravo da li će to biti Trump, ako bude Trump, nekako svi mi možemo da naslutimo kakva će njegova politika dalje ići kada govorimo o ostalim stvarima. Amerika voli da vodi ratove, oni ratuju, prodaju oružje, njima je u interesu da ratuju, ali mi ovdje se zaista bavimo revnosno tom celom situacijom. Ja ću da napomenem i našim gledalcima, večeras od 23 časa, specijalna emisija, sve do sutra, do pola 12, Zoran Ostojić i Jovana Joksimović bit će vaši domaćini. Bavimo se naravno izborima u Americi, prvim analizama i svim stvarima koje se dešavaju upravo u Americi. Također i kolege sa Informera se bave tom temom. Izvini, celu noć? Celu noć? Celu noć? Da, da. Pa zbog vremenske razlike. Evo istina, umalo da padne. Noćas mi nema spavanja. Pa evo ti, Usap već razmišlja. Da, da. Te i šta je. Strava, super, bravo. Šta ćemo da krenemo od toga ko je podržao Trumpa, ko je podržao Kamilu? Javne ličnosti su se i tamo podelile u svetu. Znamo da je Taylor Swift za Kamilu i da je ona tu stala uz nju. Videli smo i da je veliki broj javnih ličnosti. Jennifer Lopez, Beyoncé. Beyoncé, kako je Lady Gaga. Ja sam rekao Kamila. Jesi ti rekao? Da. Ali šta sad se dešava? Pošto ja nisam nešto pretjerano u politici, ali kada sam baš razgovarao sa pojedinim kolegama i kad su mi rekli da Trump trenutno vodi u mnogim državama, to musam biti i ja isto. Da će Bog da pobedi. Šta nam to govori donekle? Dakle, i pored Jennifer Lopez, Beyoncé, svih, Kamila, Kamala, ako ne pobedi. Ako ne pobedi, a ko podržava najviše, ko je najbučiji za Trumpa? Elon Musk. Dakle, da li je narod spreman za to neku novu eru i neko novo doba? Da li mi to zapravo i želimo? To ti dosta govori, mislim, sa psihološke strane gledanja. Znaš šta, ako pričamo o Trumpu, jako Trumpa gotim što u svom mandatu nije započeo ni jedan rat. Tako je. I ja sam neko ko ne voli rat i ko je protiv toga i posebno ova Gaza me demolira i sve to. Ali kod Trumpa zaista volim to što kakav god da je on reality državnik, da on ume da bude svakakav, on za vreme svog mandata nije započeo ni jedan rat. Tako je. To jeste argument kojim se on vodi. Sa druge strane, i ovi izbori i ova kampanja u Americi nam je dokazala da više ni Amerika nije što je bila. No kak? Da su, znači ovo je reality. Cirkus. Čovjek izmislio tentat. Ovo je potpuni ljudi cirkus. Već mesecima. Ali sa druge strane, ono što je zanimljivo, mi gledamo negde iz našeg ugla. Za nas je naravno bolje zbog kontakta i sa Grenelom i odnosa sa njegovom administracijom, bolje je Trump. Da. Za Ameriku ja bih lično rekao da je bolja opcija Kamala iz jednog prostog razloga, zato što ako pobedi Trump, mislim da su mnogo opasnije demokrate šta će uraditi, iako se svi plaše kao republikanci, kao onaj upad u kongres itd., negde demokrate su mnogo opasnije ako Trump bude pobedio. I s treće strane, ono gde ne vidim ni jednog ni drugog i gde mislim da su oboje loši po tu situaciju, to je pitanje Gaze i Palestine, jer i Trump i Kamala negde imaju interes da izraelska država... Da, da zaštite Izrael i da ona... da ta država pobedi u tom jednosmernom ratu. Tako da iz tog ugla mi se ne sviđaju ni jedno ni drugo. Iz ugla Srbije Trump, iz ugla Amerike
Kamala. Ali ono što je činjenica, iako mi ovde često naše javne ličnosti kritikujemo što staju na stranu ovih ili onih, tamo vidimo jasno da je potpuno normalno da velika svetska zvezda kaže ja sam za Trumpa, ovamo se javlja ovo ja sam za... I tako i treba. Ali da publika na koncertima neće da se raziđe u odnosu na to šta oni misle. Sako ima pravo na svoje mišljenje i stava. Absolutno, da oni kažu ja sam za tu. Njih povezuje ta pevačica, njih povezuje ta zvezda, glumac, nebitno. Za koga će da glasa ta javna ličnost, to je apsolutno njena stvar. Šta mi da pričamo kad smo mi doživjeli ovde da jedan glumac iz serije Igra sudbine doživi to da ga napadnu na ulici, da ga udari valjda neki lik, ali zato što je on igrao negativca u seriji. Mislim, o čemu pričamo? Da, mi ne možemo još da dobacimo to što da hoće za koga da puste Kasandru iz Atlanta. Ali smo ovde videli to, jasno, ovde samo Jelena Karleuša u našoj zemlji izjavila da je za Trumpa. Trumpa, a ovaj njen... Da, to mi je najče dvogo. Kako da ga nazovem, producent, šta je on već? PR producent, mastermind kompletne njene igre, jeste podržao Kamalu. I to je dobro, demokratija. Zamisli sad Birtija i Karli kako se kući hajtere. Pročitao sam neki tweet sledeći. Jao Karli, jao Birti. Pročitao sam neki, baš tweet malo pre, kaže sledeći story Karleušu bit će Zornu Birtašević. Kuku šta bi imala da kaže. Ona samo jedina je ovde i rekla ponovo svoj sud. Ali ne, to mi je pre zaborno i simpatično. I to je šu. U krajnjem slučaju to je showbiz da mi imamo ovdje materijal. Ali je većina poznatih za Trumpa također ovdje. Misliš, ali neće da kaže. Da, 90%. Ne da neće da kažu, nego verovatno ih i ne zanima toliko da se. Nekako se podrška Trumpu i dovodi naravno u kontekst podrške predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, pa zbog toga i nekako danas neko koji podržava Vučića ne sme da kaže da podržava Vučića, ne znam sašto to tako. Da, u boljim smo odnosima sa Trumpom. Kada pominjamo jedan naslov koji je danas bio u domaćim medijima jeste i da neodoljivo liče Melanije i pogađate ko? Melina. Šta vi kažete? Na kub. Pa, čekaj da ovako sad zamislim se u glavi. Da, jeste. Pa imaju tu neku senzualnu vibe. Imaju istu frizuru. Da, nekako isto to držanje. Mislim, zaista su ženstvene jako. I Melina Džinović je moguće... Koja ima bolji stil? Već krenula put Amerike. Da. A zelo bi se stvarno da imam neku informaciju, znaš. Zelo bi se, ja išla na jednu... Ja nisam videla dva čoveka iza sebe koja u restoranu. Ne, nego te gledam, rekao, put Amerike, a? E, da, ali Twitter gori vezano za to i porede njihov fizički izgled, kažu da su vrlo slične, ali dobro, Melanija je sa ovih prostora. Tako je, Slovenije. I Slovenije, tako da ta fizionomija i izgled... Evo, možemo da vidimo kako je izašla Melanija na glasanje. Kažu da fokus sveta jeste usmeren naravno na izbore u Americi. Ajde da vidimo kako izgleda Melanija. Kažu da je izašla na glasanje. Evo vidite kombinaciju. Naravno, u društvu svog supruga Donalda Trumpa, predsjedničkog kandidata, izašla je na glasanje. Ovo su fotografije koje su pristigle pre nekih 20 minuta u redakcije. I to je fotografija koja je obišla svet. Pa Tijana, nismo ovdje modni stručnjaci. Pa to me sad zanima da pitam čemu naočare. On, dobro, kačke, dragi, pored. Kampanja je u toku, pa verovatno nije se raspavala. Umorna, mnogo je radila sa tokom kampanje. Da, pretpostavljam se. Šta vi birate od svih ovih vesti koje smo negde sa vama prešli i koje smo komentarisali, a da su zapravo utisak, rekao bih, besprenca Novi Sad? Novi Sad i nedostatak empatije. Nedostatak empatije, lepo si to rekao. Zele? Da. Pa, znaš šta, jo, Bože, ja sad kao novinar nikad ne mogu da se odlučim, a i blizanac u horoskopu, pa mi uvek ono više stvari je interesantno. Ti kao blizanac imaš pravo na dve vesti. Pa, znaš šta, meni je interesantno ovo večeras šta će se dešavati oko američkih izbora, pošto od tih izbora zavisi sudbina generalno sveta, u kom će pravcu, mislim, sve to ići, ali mi je definitivno i ovo za Novi Sad stvarno, dakle, sve to što se dešava, vrlo onako pažljivo pratim šta, kako, u kom će pravcu ići i
I kad su poznati u pitanju i generalno sve. Prečešili smo sve teme. Čini se da je ova emisija dokaz od sat i po vremena šta je sve život. Od trenutka kada govorimo da su Marina Tucaković 4. novembra i proslavila 71. rođendan, pa smo i toga dana podsjetili na nju, pa Bora Đorđević koji je 1. novembra i proslavio rođendan, od toga pa sve do Mire Banjac koja je proslavila 95. rođendan, do nemilih tragičnih dešavanja, preko proslave punoletstva ćerke jedne pevačice. Ovo je sve jedan krug i život. Da, oglasila se ponovo i Mirjana iz Amerike, odnosno Devinova majka, da, opet je napala, čini mi se, suprugu Miroslava Ilića zbog izjava nekih, ali o tome možemo naravno i sutra. Sutra, Zele, spremi disertaciju za sutra. E, doktorat, kako vam je bilo? Prelepo, kao i uvek. U ovakvom društvu to znači. Ja bih samo da pomenem i naš portal K1.info koji prenosi sve informacije iz minuta u minutu. Glasio se predsjednik Republike Aleksandar Vučić. K1.info piše potpuni haos u režiji opozicije u Novom Sadu. Bacio je suzavce, lome stakle i kamere, bacio je topovske udare. Dakle, strašne scene večera se mogu vidjeti na ulicama Novog Sada gdje je organizovan protest u režiji opozicije. Kako se može vidjeti na snimcima koji su pristigli, opozicija uništava stakle na gradskoj kući, zatim nogama razbijaju vrata i negde što smo pričali kada govorimo o Novom Sadu, nedostatak empatije, treba da žalimo žrtve, možda da nezadovoljstvo izrazimo nešto kasnije. 40 dana nije prošlo. I na neki malo mirniji način. Na mirniji način. Svakako. Ovo je bilo sve za večeras. Mi nastavljamo naše intrigantne priče već sutra od 20 časova. Zele ponovo sutra sa nama, ali dolazi nam i dobra ekipa. Kako kažu žene kućke, dolazi Zorana Pavić i Maja Brukner sutra. Musa Betija, najgori ovdje, na kraju se jedini šokirali. Sutra kada dođu gošće, podsjeti na ovu najavu. Rekao mi je već danas da ja sutra najavljujem predstavu. Da, radujem se, sjajnim. Najlepše, Tijana, ja ću da vas podsjetim, auditorijom je u nastavku Sofra u 10. Tanjugov dnevnik sa najvažnijim vestima. Prevashodno govorimo o Novom Sadu, a potom Zorana Ostojić i Jovana Joksimović od 11, pa sutra sve do pola 12 vaši domaćini i da vidimo koga će Amerika da bira. Mi se vidimo sutra u 8. Lako noć i prijatno. Lako noć i doviđenja. Ma kakva je ova emisija bila? Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.